Pozdrav svima, ja sam doktorka Bojana Mandić, a današnja tema je zašto je holesterol nepravedno proglašen krivim. Ili bolje rečeno, pričat ću vam nešto o lažiranoj studiji sedam zemalja, takozvana studija sedam zemalja. Znači, na ovu temu možete isto pročitati tekst na mom sajtu revolucijeishrane.com koji sam pisala pre par godina, a ovdje ću vam samo malo detaljnije objasniti o čemu se zapravo radi. I taj tekst sam počela rečenicom: životinjske masti ubijaju samo ako vam tona takve masti padne na glavu. I u principu to jeste tako. Ali, znači, vidjet ćemo malo i u ovom videu, ali mnogo detaljnije u nekim drugim videima zašto zasićene masti nisu štetne. A ovdje želim više da vam objasnim kako smo mi uopšte došli do toga da proteramo zasićene masti iz ishrane i da, ono što kaže, da izbacimo kantice sa svinjskom masti, a da umjesto toga ubacimo plastične flaše sa rafinisanim suncokretovim uljem. Znači, zbog čega se to desilo, kako se to desilo i zašto su odjedanputa lekari počeli da kažem, anatemišu sve što ima veze sa životinjskim mastima. Upravo iza svega stoji ova lažirana studija koja se zove Studija sedam zemalja. Ansel Keys je bio američki naučnik koji je stajao iza ove studije. On je 50. godina prošlog veka, kako ja kažem, zainatio se da dokaže jednu svoju hipotezu. Znači, kada kažete hipoteza, to je samo jedna pretpostavka koja treba da se dokaže. Znači, on je pokušao da dokaže svoju pretpostavku, znači da zasićene masti imaju direktnu povezanost sa kardiovaskularnim bolestima. Odnosno, on je pretpostavio da što više zasićenih masti, odnosno holesterola, unosite putem hrane, bit će vam veći holesterol u krvotoku i imat ćete veću sklonost da razvijete aterosklerozu i srčane kardiovaskularne bolesti. E sada, ja već rekoh već ne znam koliko puta, ali opet ću da kažem, znači, to kao što od zelenog povrća nećete pozeleneti, isto tako od masne hrane i od holesterola koji unosite putem hrane nećete dobiti visok holesterol, niti ćete postati gojazni, a kamoli razviti kardiovaskularne bolesti. Znači, potpuno je neki drugi uzrok u pitanju. Znači, o tome ćemo pričati u nekim od videa. Znači, suštinski, ono samo prosto moram da kažem, jako baš sad nije tema, ali znači oko 75% holesterola koji se nalazi u našem telu, u našem krvotoku, stvara naša jetra. Zato što je holesterol vitalno važan za mnoge ćelije i mnoge procese u našem telu. Pričat ću o tome. Znači, 25% unosimo putem hrane. I sada, ako jedete puno holesterola, ako jedete puno zasićenih životinskih masti, šta će vaša jetra da kaže? Znači, ono, kao, zapamtite, naše telo je veoma precizno, veoma inteligentno, tačno zna šta radi, znači nema tu greške. Znači, ako jedete puno zasićenih masti, ako unosite puno holesterola, pa jetra će da kaže: ej, čekaj, vidi koliko ima holesterola, ej, ja ne moram da radim to, ne moram ja toliko da stvaram. Znači, smanjit će se stvaranje holesterola u jetri. Ali pošto ona stvara onih 75% ukupno holesterola, čim jetra obori stvaranje holesterola, vama automatski pada holesterol u krvotoku. Jer samo 25% unosite putem hrane. Znači, to su ono kao samo malo da začeprkamo po toj interesantnoj temi. Ali neću sad više pričam o tome, nego da vidimo, kažem, uzrok zašto smo mi počeli da se bojimo masti. Znači, studija sedam zemalja je počela da se, odnosno taj eksperiment i to istraživanje počelo 1953. godine, a završilo se 1970. godine. E sad, što ja kažem, čitajte između redova, mnogo novca je potrošeno da bi se dokazala jedna hipoteza jednog naučnika. Kako se to uopšte desilo? Pa zato što je imao veliku medijsku pažnju i imao je podršku UZDE ili i ono, kao na srpsko prevedeno, Ministarstva poljoprivrede Amerike. E sad, da, vidjet ćete koliko su te dve stvari povezane malo kasnije.
U svakom slučaju, znači, studija je trajala jako dugo i mnogi su bili uključeni u tu studiju i vidjet ćete da u stvari to nije bila samo studija 7 zemalja, već da su naučnici imali mnogo više podataka iz mnogo drugih različitih zemalja, ali su prikazali, znači, samo one podatke koji su njima odgovarali da potvrde tu njihovu hipotezu. Sad ovdje ću malo samo da kao podsjetnik, znači pogotovo čak imati kontradiktorne informacije koje su uopšte zemlje, kojih je tih 7 zemalja koji učestvovali. Sad ako googlate i tražite ono studija 7 zemalja, pronaći ćete baš sajt koji se tako zove i gdje pokazuju, znači, koje su to zemlje bile. Evo sad ću nam pročitam. Znači, bila je Amerika, Finska, Norveška, Italija, Grčka, Jugoslavija i Japan. I sad meni je bilo jako interesantno kad sam pročitala Jugoslavija. U kojoj je tu bio u stvari uključen? Bio je Hrvatska i Srbija. Hrvatska je bila na teritoriji Dalmacije i Slavonija, a u Srbiji su praćeni podaci iz Beograda i Zrenjanina. Po nekim drugim izvorima, totalno su neke druge zemlje bile uključene, pa se tu pominje Australija, Kanada, Finska, Norveška, Švedska, mislim, čitava pometnja oko toga koje su to u stvari 7 zemalja zaista bile, ali vidjet ćete, u stvari bit će vam jasnije na kraju šta se tu zapravo desilo. E sad, naučnici su imali jedan jedini zadatak, što je veoma čudno, jel vi ako radite neko istraživanje, vi ćete pratiti bar nekoliko značajnih parametara, znači nećete se fokusirati baš samo na jednu stvar. Znači, naučnici su imali zadatak isključivo da prate koliki je unos zasićenih masti u opštoj populaciji i koliko je to vezano za razvoj kardiovaskularnih, odnosno srčanih bolesti u toj populaciji. Znači, oni su samo trebali da gledaju taj odnos. Znači, nije bilo tu pomena ni fizičkoj aktivnosti, ni načinu života, ni pušenju, ni ničemu drugom. Znači, što možete, znači, samo je bilo zasićene masti i kardiovaskularne bolesti. Kakve to ima veze? I ono kao, baš su se zainatili da dokažu da to ima veze. Od naših naučnika bili su uključena 2 profesora medicinskog fakulteta u Beogradu. To je bio Božidar Đorđević i Srećko Nedeljković. Eto, čak, znači, možete pronaći te informacije da smo zaista i mi učestvovali u toj studiji 7 zemalja. Šta je još važno da kažem? Znači, kada je te 1970. godine, znači maltene 20 godina je trajala to proučavanje, taj eksperiment, ili ne znam ja kako da kažem. Znači, šta su na kraju, znači šta je Ansel Keys na kraju kao rezultate pokazao pred, kažem, velikim naučnim auditorijumom, ali i medijima? Da postoji linearna povezanost, pa ćete vidjeti na dijagramu, znači da postoji linearna povezanost između toga koliko se unosi zasićenih masti u ishrani i kolika je učestalost kardiovaskularnih bolesti u toj populaciji. Odnosno, šta to znači? On je u stvari rekao da je zaista tako da što više zasićenih masti, odnosno holesterola, ljudi unose putem hrane, bit će veća učestalost kardiovaskularnih bolesti u toj populaciji. I on je, kažem, pokazao taj dijagram koji pokazuje tu linearnu povezanost i svi su bili oduševljeni tim njegovim otkrićem i, kažem, on je dobio veliku medijsku pažnju jer je bio, kažem, i veoma su ga podržavali iz Ministarstva poljoprivrede Amerike, ali su ga podržavali, kažem, i mediji, naročito njihov poznati časopis Time. To, da kažem, šta je sad tu problem? Pa problem je bilo što su oni imali podatke iz još mnogo drugih država, ali da se ti podaci nisu uklapali u njihovu hipotezu i oni su ih prosto izostavili. I znači, to je bila glavna prevara ovog naučnika. Znači, slobodno mu, jako nisam pobornik neke teorije zavere, ali ovo je bila prava zavera ili prava laž koja se plasirala celom svetu. Kažem, upravo zbog toga što je on imao veliku podršku uopšte u Sjedinjenim Američkim Državama, ta priča se proširila na ceo svet. I pošto se studija završila 70. godine, već 80. godine, znači 10 godina kasnije, nije to nešto mnogo, ali
Znači, počele su da se primenjuju takve smernice u ishrani gde se zabranjuje, odnosno drastično smanjuje, preporučuje drastično smanjivanje unosa zasićenih masti, a da se poveća unos žitarica i da se poveća unos rafinisanih biljnih ulja, znači te industrijske hrane ili bolje rečeno sve onoga što Ministarstvo poljoprivrede Amerike plasira na svetsko tržište. Znači, šta je još važno reći tu? Ansel Keys je bio promoter mediteranskog načina ishrane. I upravo zašto se istraživanje vodilo na području Italije, Grčke, Dalmacije, baš zato što je ovaj naučnik bio ubeđen da mediteranski način ishrane je taj koji će dati odgovore na sva pitanja, jer je on verovao da ljudi koji su na Mediteranu manje oboljevaju od srčanih bolesti zato što se drugačije hrane. Međutim, mi danas kada pogledamo kakve su smernice u mediteranskoj ishrani, kada odete kod lekara pa vam neko da kao smernice, imate sad kod nas na klinici za endokrinologiju, kao dobijete smernice o mediteranskoj ishrani. To veze nema s mediteranskom ishranom. Znači, tu toliko puno ima žitarica. Znači, u skoro svakom obroku vi imate neki oblik pšenice. Apsolutno. Znači, ako ste ikada išli, ne znam, do Crne Gore, do Grčke, ono, prošli kroz Makedoniju, ne znam, vi vidite da je ono tamo vrleti, goleti, da nema kakve bre žitarice, znači nema tamo žitarica, znači tamo se jede riba, masline, maslinovo ulje, povrće, voće i tako dalje. Znači, nema tu mesta velikoj količini žitarica i to je bila ono kao najveća greška što se tiče te neke promocije mediteranske ishrane. Znači, mediteranska ishrana ne može da, znači, prosto u tom nekom svom izvornom obliku nema puno žitarica. Ja ne znam ko je to izmislio, ali ono kao, tako je. Sve u svemu, kažem, Ansel Keys je bio veliki pobornik mediteranskog načina ishrane i to je forsirao celog svog života i upravo odatle i sve one smernice o zdravoj ishrani i svemu ono kao što nam je danas poznato kao zdrava hrana, a možete pročitati, kažem, i tekst kod mene gde sam napisala mediteranskoj ishrani vreme za penziju. Što i mislim da jeste. Ali ok, mnogo je bolje u svakom slučaju biti na mediteranskoj ishrani nego pratiti neke hir dijete, tipa da 7 dana jedete samo kuvana jaja ili jedete samo kupus, jabuke i tako dalje. Znači, ipak postoje tipovi ishrane koji su bolji od nekih drugih, ali definitivno ako mene pitate šta je bolje, mediteranska ili low carb ishrana, uvek ću vam reći low carb. Pre jedno 10 godina procurili su u stvari pravi izveštaji ove studije. Da je u javnost preko interneta i dospeo, znači, ti drugi neki dijagrami koji u stvari pokazuju da ne postoji linearna povezanost. Pa tako, znači, sada ću vam reći tačno šta je, na primjer, u Finskoj 20% ukupnog unosa, od ukupnog unosa 20% ljudi unose zasićene masti u ishrani. I učestalost kardiovaskularnih bolesti ista je kao u Sjedinjenim Američkim Državama, gde unose 40% zasićenih masti. S druge strane, Švedska unosi, isto kao i Amerika, 40% zasićenih masti, ali je stopa oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti duplo niža u odnosu na Sjedinjene Američke Države. Znači, to je dovoljno da kažete da ne postoji linearna povezanost i da ne postoji, da nije dokazana ta teorija i ta hipoteza da zaista su ono direktno odgovorne zasićene masti u ishrani za razvoj kardiovaskularnih bolesti. Ali džabe, znači, iako su mnogi naučnici posle Ansela Keysa dokazali, pokazali svojim istraživanjima da njegova teorija, njegovo to što je on rekao, da nije tačno, znači, oni nisu imali apsolutno nikakvu medijsku pažnju. I znači, to je tako ostalo
prosto ovaj neprimetno sve do danas, znači sve do poslednjih, kažem, nekih 10-15 godina kada su procurili tako neki izveštaj i u stvari došlo se na kraju do istine. Zašto je to tako? Ovaj, što su anatemisali žumance, svinjsku mast, maslac, što su počele da stvaraju domaće životinje, ono, svinje i goveda koje nemaju veliki procenat masti u svom mesu i tako dalje i tako dalje. Znači sve je to bila posledica ove studije. Nećete verovati, ali on kao, tako je. Svi smo svedoci da eksplozija gojaznosti i dijabetesa počinje 80. godina prošlog veka, upravo kada su smernice za ovakav način ishrane dali ovaj američko Amerika, znači njihovo to ministarstvo poljoprivrede, jer nećete verovati, ali znači smernice o ishrani u Americi daje njihovo ministarstvo poljoprivrede. Znači ne daje ništa što je vezano za zdravstvo, znači za medicinu, ne, nego ministarstvo poljoprivrede. To je ono kao, ko razume, shvatit će. Povezanost. I ono, kao na kraju da zaključim ovu temu, definitivno vremena se menjaju, pa tako i ovaj njihov časopis Time više nije objavljivao ono da se plašimo ovaj putera, nego da volimo puter i da jedemo puter. Znači ipak se stvari menjaju i ipak danas imate isto ovaj na mom sajtu možete pronaći zašto se Amerikanci više ne boje holesterola, jedan tekst koji objašnjava njihove smernice, znači da su po posljednjem izveštaju gde oni daju te smernice kako treba da izgleda ishrana, lepo objasnili, pokazali, dokazali da holesterol u hrani ne utiče na nivo holesterola u krvotoku i da nije direktno odgovoran za nastanak kardiovaskularnih srčanih bolesti. Eto, to vam je onako bilo kao odgovor na pitanje zašto je uopšte nastala ova čitava pometnja oko masti i ono kao ima mnogo ljudi koji kažu pa čekajte, ajde malo dogovorite se, mislim, jel treba da jedemo masti, jel ne treba da jedemo, jel treba da jedemo ulja, jel ne treba da jedemo, evo vidite, znači šta se desilo i zbog čega se sve to desilo. Ali, kažem, napokon vremena se menjaju i valjda ćemo ono kao ukapirati šta treba da radimo na kraju, ali definitivno, znači, životinske masti nisu loše za naše zdravlje. Pričat ćemo još o tome, a više informacija, za više informacija posjetite moj sajt revolucijaishrane.com ili lchfishrana.com, kako god hoćete, gde možete pronaći još mnogo interesantnih tema. Eto, hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Pozdrav!